Laliću, ova devojka ima šminku i iskreno po meni je lepa. Jeste, baš je lepa. Da li si spreman da vidiš kako ona izgleda bez šminke? Pa ajde, ali ja ne verujem da će nešto različito da izgleda. Nema mnogo razlike. Nije ovo ista osoba. Ista, majke mi, ista osoba. Nešto idu levo, nešto! Zamislite da idete u krevet sa ovom ribom i probudite se sa ovom ovde! No hate, brate, ali ovo nije isto osoba, svega mi. Ljudi, obavezno, napišite mi u komentar vaše mišljenje o ovome i također lajkujte video ako vam se svidio.